Dobrodošli ljudi, još ja sam vas snimao Agario. Agario... Onaj... Da, de šutu. Igramo, ajde, Slovačka. Kao što sam napomenuo. Slovačka. Dobro, on tamo igra Minecraft. Znači, zvaćemo se. Ustrote, spajanje. Ne, vidi već krenu. Irma. Ne šuti, ne znaš ništa. To će na kraju. Bosna. I kod mene? Ne, zvaćemo se drugačije, zvaćemo se. Zvaćemo se FSS YouTube, veliko Y, veliko D i veliko B. Idemo igrat. FSS, YouTube. Ja sam tu skroz dol. Ne, dol ovdje, lijevo, kod kuta. Ti krenu, desno. Koliki loro, vid. Jes ti. Ja. Lijevo dole? Da. U kutu. Koji je teb skoro? U mene 132. Okej, ajde dolaz. Pa da se tu spavnovu bliz tog. Te velika Bosna, pa tam je prođ. Evo vidi. Ajmo desno dol zato što si ti tam blizu. A ne, nemoj dole, idi gore. Zaš? Evo velika Bosna, baš šta ona zna. Vidiš da sam super. Pa ja zato što niko ne gleda moj JT kanal. Da bi gledal znam. Deti!
Pa znaš kad si, a sad si rekao da su tu tvoji fantomi. Pa bili su, ali sad više nisu. Možda moramo malo izbacivati više videa dalje. Pa, Evo ovaj možda se zna. pa ne znam mi niko. To je to za epizod, nadam se da vam se svila, zalagalo mi je. Zašto niste bili na druženju Agare? Juj, kad mrdem. Ne igram je baš Agario, ne daj. Prestat ću snimat, tako ne budete družen. Biće sutra druženje u 7 sati.